And I think it should be, religion, treated with ridicule and hatred and contempt. And I claim that right. Večita primedba ateista vernicima i obrnuto je da su oni drugi u zabludi. Oko toga se uvek vode najžešće rasprave i diskusije, pri čemu jedna strana drugoj prebacuje istu tvrdnju. Ti si u zabludi. Ne, ti si u zabludi. Ne, ti si. I tako ad infinitum. Ali da li je situacija zaista toliko komplikovana i da li su ovo samo dve jednako validne pozicije i pogledi? Ni slučajno. Ako imate sreće da ne raspravljate sa običnom osobom koja je samo naučena da ćuti, poštuje i veruje šta veruje, već sa dobro treniranim obmanjivačem, drugim rečima domaćim srpskim teologom, možete dobiti detaljna, poduža, kvazi objašnjenja koje neretko nemaju uopšte veze sa temom o kojoj pričate, a o razumu i mozgu da i ne govori. Njihovo omiljeno i najčešće objašnjenje je to je moje lično iskustvo. Pri čemu nikada nećete uspjeti da im objasniti zašto su lična iskustva nepouzdana i neprihvatljiva kao dokaze. Druga taktika, jer nije objašnjenje, je ti to ne razumeš, ne poznaješ dovoljno dobro. Pri čemu opet nikada nećete uspjeti da im objasnite da to što govore nema smisla. Čak i kada upotrebite direktno iste njihove reči i istim redosledom zameniši pritom njihovog Boga nekom drugom ljudskom izmišljotinom, oni će samo ili besmisleno tvrditi da to nije isto, ili, ako imate sreće, će prestati da diskutuju i pobeći će. Na primjer, imaš pogrešan pojam Deda Mraza. Zato i misliš da ne postoji i zato ne možeš znati da li Deda Mraz postoji iz prostog razloga jer je tvoj pojam o Deda Mrazu prazan. Ti ne znaš šta pod tim pojamom podrazumevaju milioni nas koji verujemo u Deda Mraza. Naše iskustvo. Dakle, nemaš istinitu predstavu o Deda Mrazu, da bi onda mogao da tvrdiš Deda Mraz ne postoji. Zato ti, i sve vreme ponavljam, ne možeš donositi bilo kakav sud o nečemu što ne poznaješ. Postavlja se pitanje, da li je ovo besmisleno? Ili ste upravo poverovali da Deda Mraz postoji i da su odrasli ljudi koji veruju u njega u pravu? Ako jeste, molim vas potražite pomoć. Sa druge strane, ako niste, svuda umesto Deda Mraza ubacite Boga i dobit ćete savršeno prihvatljivo pravoslavno objašnjenje i to objašnjenje jednog takozvanog školovanog teologa. Uostalom, pokušajte ovo i sami. Kada god vam neki profesionalni obmanjivač, teolog, ponudi neko ovako besmisleno objašnjenje, vi zamenite reč Bog sa bilo kojom drugom izmišljotinom, babarogom, ružičastim jednorogom, Voldemortom i slično. I pitajte ga da li je shvatio i da li vam je poverovao da i oni postoje. Kokice nisu neophodne. Pogledajmo nekoliko drugih zanimljivih primjera. Bog jeste svemoćan u smislu njegove moći da tvori, odnosno u smislu da je cela tvorevina proizvod njegove volje. Ali Bog daleko od toga da je svemoćan tako kako ti to shvataš. Jasno kao dan, zar ne? Bog je svemogućan, ali ne u smislu da je svemoćan, pošto nije svemoćan, ali jeste svemoćan u drugom smislu koji pak ne znači da je svemoćan. Tako da on ipak jeste svemoćan, ali prvo malo džiđi-miđi. Vera je osnov stvari nevidljivih. Opit se ne izvodi. Kada kažem može, ali kroz lični opit, to ne znači da se ti sada uzmeš i spremaš da izvedeš opit. Ne. To uopšte nije smisao tih reči. Smisao je da kroz lični opit, dakle iskustvo koje je realizovano kao već uspeo opit, čovjek vrlo ubedljivo dobija dokaz Boga. Dakle, kroz opit, koji nije opit, jer se ne izvodi kao opit, već se uzima kao da je već unapred izveden i kao da je već unapred dao rezultate koje mi navodu sada proveravamo. Dakle, takvim opitom koji nikad nije izveden, ali je već dao rezultate, je dokazano postojanje Boga. Dakle, nije reč o neuspešnom opitu. Reč je samo o tome da Bogu nisi pristupio svim srcem svojim, svim umom svojim i svom dušom svojim. Znam, to je za tebe vrhunac samoobmane, ali podsjećam te, mi pričamo o polju ličnosti i ličnih odnosa, tu nema pola ličnosti ili eksperiment ličnih odnosa. A u stvari, uopšte nisi u tom odnosu. Ono, aj probam. Nego je za to potrebna tvoja cela ličnost i stvarni odnos. Ovakvi tekstovi su potpuno nerazumljivi i besmisleni. Ali u suštini sasvim jednostavno znače da će Boga upoznati samo onaj ko sebe dovoljno jako ubedi da Bog postoji. Kako to njima nije samo obmana, meni nije jasno. Ali se ovakve kontradikcije pojavljuju redovno u razgovorima sa vernicima. Prvo kažu da nešto nije, a zatim opišu upravo to. Tako i u ovom primjeru. Prvo je rečeno da nije samoobmana, a onda je do detalja opisana samoobmana. Ali ti ne razumeš da za mene nije da sam ja neki fanatik, kome je mozak opran u crkvi, nego je za mene sledeće, ja znam da Bog postoji. Alo, znam, da li me razumeš? Prema tome, ja ne mogu da pišem drugačije nego onako kako pišem,
A to je sa pozicije da znam da Bog postoji. Inače, ovo je bio odgovor na moju tvrdnju da je on nesposoban da raspravlja o ovome jer nije sposoban da uopšte pretpostavi da postoji mogućnost da Bog ne postoji. Drugim rečima, da je u zabludi i da diskutuje sa predubeđenjem da postoji. Dakle, ne diskutuje i ne trudi se da sa sagovornikom dođe do istine, već ima isključivo i samo jedan cilj, a to je da sagovornika ubedi da je njegova pretpostavka nekakva apsolutna istina. Inače su, naravno kontradiktorno, sasvim sposobni drugima da savjetuju da samo dozvoli tu teorijsku mogućnost da Bog postoji. Dakle, sasvim je jednostavno. Samo dozvoli sebi da veruješ i poverovaćeš. Samo dozvoli sebi da budeš obmanut i bit ćeš obmanut. No, mora se priznati da su neki vernici ipak iskreni i priznaju da veruju zato što je apsurdno. Zašto se onda raspravljaju i tvrde da to ima smisla, to je dodatno pitanje. Religioznost čoveka je posledica jedne jedine stvari koju nećeš naći nigde u prirodi nego samo u čoveku. Religioznost je posledica ličnosti koju, pazi čuda, u celoj prirodi ima samo čovek. Nigde drugo nećeš naći. Dovoljno je uzeti bilo koja dva psa, čuvati ih neko vreme i sasvim jasno videti ogromne razlike u njihovom karakteru, dakle u njihovoj ličnosti. Međutim, vera se ne dokazuje i ne opovrgava, vera se veruje. I tu je suština problema. Po samom priznanju vernika, vera ne može da se dokaže, niti da se opovrgne. To se ne radi, već se jednostavno veruje. Veoma je zabrinjavajuće što takvi ljudi ne vide nikakav problem u tome i ne shvataju šta to u stvari sasvim jasno znači i čemu vodi. Ovo naravno nisu, ni blizu, sve greške, neistine i obmane koje se koriste kao opravdanje za verovanje u besmislene religijske bajke. Materijala ima za nekoliko knjiga. Međutim, svi zajedno se svode na to da je religija isključivo bazirana na i da se isključivo opravdava sa neistinama, besmislicama, kontradiktornostima i logičkim greškama. But every single one of them believes in this heaven on the basis of faith, and faith by definition is believing in things without evidence, and personally I don't do that because I'm not an idiot.